Pa moram biti zadovoljan pobjedama u prva dva kola. S druge strane, opet znam da mogu mnogo bolje, pogotovo sa osnovne linije. Servis je dosta dobro funkcionisao u oba meča. Kada god sam trebao da se oslonim na taj deo igre, to jest na taj udarac, dobio sam nazad neke lake poene, tako da sam vrlo zadovoljan sa servisom. A s druge strane, sa osnovne linije je bilo dosta nekih, kažemo, nekarakterističnih grešaka i to je nešto na čemu moram da poradim. Pa promene nisu loše, mislim, ne mora da znači ni da su dobre ni da su loše, sad sve zavisi od situacije, od pojedinca. Svaki teniser, to je svaki sportista, ima određene razloge zašto vrši neke, kažem, modifikacije, neke promene da bi usavršio svoju igru. I ja sam imao prošle sezone 6 meseci bez turnira, imao sam dosta vremena da razmislim na koji način želim da nastavim svoju karijeru, sa kojim rekvizitom i na koji način, i sa patikama i reketom i tako dalje. Dosta je tu bilo nekih, kažemo, izmena koje su možda na izgled male, ali imaju izuzetno veliki uticaj na igru, tako da je bilo potrebno nekoliko meseci da se uhodam i na travi se sve sleglo. Fantastično je što imamo nove generacije koje nižu odlične rezultate. Olga ima samo 16 godina, a već je uspela da osvoji VTA turnir, i to iz kvalifikacija, što je fantastičan uspeh. Svi smo mi znali za nju godinama unazad da ima veliki potencijal i talenat i da joj se smeši blistava budućnost u profesionalnom tenisu, ali opet trebalo je na neki način se izboriti sa tim i s tim pritiscima i očekivanjima i to ostvariti, kažem, opravdati neka očekivanja, tako da svaka čast i pokazuje taj šampionski mentalitet u tako duše još mladom uzrastu. Što se Kecmanovića tiče, i on je dosta stasao, igra mu se nekako složila u poslednjih godinu dana, malo sam ga pratio, ranije smo i više trenirali kad smo imali prilike, naravno sad kad god se sretnemo, razgovaramo, ako imamo priliku i udarimo par loptica, pratim ih sve, podržavam ih, pokušavam i ja da kažem, nađem tu za njih, da im budem na raspolaganju, da sa savetima, sa bilo čim potrebnim.